Sljedeći deo izlaganja je posvećen fotografiji i uspostavljanju ontologije fotografije kao memorijskog teksta, teksta kojim se uspostavlja i ostvaruje specifično kulturalno pamćenje. Od fotografije se očekuje da sadrži u doslovnom ili skrivenom smislu referencu prema memorisanim slikama, prema sećanju na likove ili prizore koje pamtimo iz nekog drugog prošlog vremena. Fotografija čini mogućim da se vratimo prošlim događajima, susretima, boravcima u različitim prostorima i vremenima sa različitim ljudima koje pamtimo, koje smo zaboravili ili koje nikada nismo sreli. Kao da se fotografijom pamti vidljivi svet u njegovoj neposrednoj čulnoj pojavnosti. Suzana Sontag je u eseju u Platonovoj pećini na razini vidljivosti izjednačila svet i fotografiju u odnosu na svest fotografa i svest gledaoca fotografije. Pisala je: sakupljati fotografije znači sakupljati svet, ili fotografisati znači prisvojiti fotografisanu stvar, odnosno fotografije su u stvari uhvaćeno iskustvo, a kamera je po svojoj pribavljačkoj nastrojenosti idealna produžena ruka svesti. Da li je fotografija produžena ruka svesti ili je nemesto svesti? Fotografija omogućava imaginarno posjedovanje detalja koji imaju prošlost. Zato Sontagova zapisuje: snimiti fotografiju znači učestvovati u smrtnosti, povredljivosti, promenljivosti neke druge osobe ili stvari, upravo odsecanjem ovog trenutka i njegovim zamrzavanjem. Sve fotografije svedoče u neumoljivom topljenju vremena. Paradoks fotografije je upravo u tome što je ona statična, zamrznuta predstava neke scene, a to znači fotografija je isečak iz događaja u vremenu, sekvenca, trenutak, impakt. Pogled kroz kameru identifikuje i iseca jedan jedini trenutak, ne interval kao odnos više trenutaka, već jedan jedini trenutak, zamrznutu sekvencu među drugim pokretnim sekvencama. Pogled kamerom prisvaja, kadrira, drugim rečima uravnjuje viđeni prostor i izdvaja ga iz složenog vremenskog kontinuma, ljudske kolektivne istorije, individualne istorije, individualnog gesta gledanja, ispuštanja pogleda na ono što se snima. Fotografisanje je beleženje traga, nečega što je u prolaženju, od pojavljivanja do nestajanja. Fotografija je snimanjem izdvojena iz složenosti vremena. Gledanjem fotografije se priziva vreme, slično kao što se prizivaju duhovi u šamanskom ritualu. Uvek je reč o nekoj tehnici izvođenja. Fotografija je stoga obsesivna, privlačna, obsesivno upijajuća kao slika iz vremena sećanja, kao reprezentacija nečijeg vremena, svog ili tuđeg, vremena druge ili drugih osoba, kao vremena javne ili privatne istorije, pojedinačne istorije, kolektivne istorije. Gledalac fotografije se suočava sa slikom izdvojenom iz prošlog vremena, tuđeg vremena, čak i kada je reč o njegovom sopstvenom životu. Istoričar umetnosti Žorž Didi Iberman je u knjizi nastaloj posle i povodom posete koncentracionom logoru Auschwitz zapisao: da me ne zaslepi ni utuče, radio sam ono što i celi svet, napravio sam nekoliko slučajnih fotografija, recimo gotovo slučajnih. Kad sam se vratio kući, našao sam se pred nekoliko komada kore, pred tim obojenim drvenim znakom, pred tom prodavnicom suvenira, pred pticom usred bodljikave žice, pred tim lažnim zidovima za streljanje, pred tim stvarnim podovima koji su napukli od rada, smrti i vremena koje je otada proteklo, pred prozorom osmatračnice, pred tim delom pustare koji je bio predvorje pakla, pred tim zemljanim putem između dve električne ograde, pred vratima barake, pred nekoliko debala i njihovim visokim krošnjama u brezovoj šumi, pred tom linijom poljskog cveća nasuprot krematorijuma, pet, pred jezerom natrpanim ljudskim pepelom, nekoliko slika, to je 3 puta ništa za jednu ovakvu istoriju, ali one su u mom sećanju isto ono što su komadići kore jednom deblu, delići kože, gotovo pa meso. Njegove reči proizlaze iz sećanja na prostor gde je bio posetilac, prostor koji je upisan u sećanja oni koji su preživeli to mesto konačnog rešenja. Reč je o dvostrukom sećanju, sećanju na prolazni dolazak na mesto zločina, ali i na mesto koje omogućava da se pokrenu kolektivna sećanja, na neizbrisivi trag nasilne kolektivne smrti. Fotografija je treći činilac ove memorijske taktičke intervencije. Ona omogućava da se skrene pažnja sa stvarnog užasa i ona omogućava da se užas stvarnih i kulturalno memorisanskih događaja ponovo prizove, indeksira, klasifikuje i posvedoči. U odnosima složenosti sećanja, kolektivnih sećanja i fotografskog memorisanja segmenata viđenog krije se zamka prošlosti i njenog provociranja savremenosti. Kako živeti sa tim delićima kože, sa tim delićima kore? Auschwitz kao memorijski pattern može se naći u različitim vizualnim kodiranjima vidljivog, zapamćenog, rekonstruisanog ili verovatno dovedenog do alegorije. Ali svi ti učinci su prenosi vizualnih kodova do aktuelnih traumatičnih indeksa, kriza poznog socijalizma, postsocijalizma, obnove nacionalnih država, države. Kulturalna memorija postaje konstrukt koji počinje da skriva ne realnost događaja, već realnost aktuelnog političkog ili kulturalnog identiteta i njegovih političkih prezentacija. Naprimer, poljski savremeni umetnik Piotr Uklański je fotografsku alegoriju savremenog memorialnog prostora Auschwitza predočio gotovo spekulativnom vizualizacijom odnosa bodljikave žice koja je bila pod naponom sa crvenim astralnim nebom, realnost apstrakcije čija je funkcija potpuno otuđenje. Navod reči, konstantno težimo da zloupotrebimo ili pogrešno razumemo termin realno u odnosu prema fotografiji. Fotografija sama je jedina stvar koja je realna. I zatim dodaje, fotografija je produkt potpunog otuđenja, odnosno nastavlja zadovoljstvo započinje u otuđenju. Dok istoričar umetnosti Didi Iberman uzima fotografiju da bi sačuvao i podstakao potencijalno sećanja na mesto smrti, umetnik Piotr Uklański nas suočava sa skeptičnim pristupom odnosu između realnog mesta smrti, zatim memorialnog centra, fotografskog snimka, alegorijskog potencijala i sumnje u funkcionalne impakte sećanja. Jedna digresija. Zapravo jedan sasvim lični primer. Puno puta sam fotografisao, puno puta sam se fotografisao od detinjstva do danas. To su bile fotografije drugih ljudi kojima sam sniman. Te fotografije su me privlačile, fascinirale, opsedale, mada to nisu bile moje fotografije, već fotografije drugih ljudi koji su mene prisvajali svetlošću i fotoaparatom. Za svoja sećanja, koja su postala moja sećanja gledanjem njihovih fotografija na kojima sam bio transindividualno ja. Moja sećanja na detinjstvo potiču sa fotografija drugih ljudi. Kada gledam neke od tih fotografija, pitam se o odnosu ovog čoveka koji gleda fotografiju i onog čoveka prikazanog na fotografiji. Da li je to ista osoba? Da li sam ja ista osoba, ono dete na fotografiji i ovaj čovek koji danas to gleda, čudi se, otkriva i priziva sećanja kojih možda i nema osim te fotografije. Zahteva se da se spekuliše sa sopstvenom prošlošću, memorijom, da se rekonstruišu intimni detalji, sasvim privatne scene i javni kulturalni klišeji. Šta ako povežem dve fotografije, dečaka sa drvenim konjićem i odraslog muškarca sa drvenim dečijim konjićem? Kako se povezuju učinci pikabine, intimne provokacije buržoaskog identiteta infantilnom ulogom i dečija sublimna fascinacija drvenim konjićem kao bliskim stvorenjem? Drugim rečima, pokazuje se na vizuelnom planu kako dva gesta, gest provokacije i gest identifikacije, bivaju motivisana i digitalno remedijalizovana od analognih fotografija u digitalnu konstrukciju iluzije kulturalne memorije. Bitno je takođe i pitanje o karakteru i atribuciji pokrenutosti ili vremenitosti događaja koji je sniman i pitanje o izdvajanju sekvence ili trenutnog zamrznutog prizora iz događaja, između pokretne pojave i zamrznute slike. Izdvojene iz kontinuma pokreta postoji odnos zastajanja, mirovanja i gubljenja trajanja ili otimanja trajanja iz dinamičnog trajanja događaja u nepomično trajanje statične fotografske slike koja referira na dinamično razvojno trajanje događaja. Prethodna rečenica je istovremeno opis nastajanja fotografije i metaforizacija sećanja pokrenutog fotografijom. Nije bez razloga Roland Barthes u odnosu na fotografije pisao da je verovao da može razlikovati polje kulturalnog interesovanja, studiju i onu neočekivanu šaru koja kad-kad pređe tim poljem, koju je nazivao punktom. Međutim, uveo je još jedan punktum, drugi ožiljak, pored karakterističnog i usmeravajućeg detalja. Taj novi punktum koji se više ne tiče forme nego intenziteta, jeste vreme. Bolni zanos Noema, to je bilo, njegova čista predstava. Sad bih dodao čista predstava onoga što je bilo i prošlo. Taj događaj suočenja sa vremenom, mrvljenjem, ali i rekonstrukcijom vremena, kao i nestankom vremenske identifikacije i rekonstrukcijom narativa o vremenu koji nazivamo privatna ili javna istorija, sve je to učinak nesigurnog i zabrinjavajućeg punktuma sa kojim se suočavamo prilikom svakog gledanja fotografija iz neposredne ili daleke privatne ili javne istorije, te iz nekog mita ili trenutno izmišljenog ili predanjem, plemenskim, porodičnim, kulturalnim, društvenim, postavljenog kao bitne priče. Mit je zapravo priča, pričanje, pripovedanje, pokazivanje slike, koji ukazuje na bitnost pričanja, na bitnost priče. Fotografija je zato bitan memorijski vizuelni tekst. Ponavljam, fotografija je zato bitan memorijski vizuelni tekst. Povezan intertekstualno, interslikovno, transmedijski sa drugim indeksima, fotografskim, filmskim ili video snimcima ili reprezentacijama lične i kolektivne prošlosti. U tom smislu fotografija zadobija i izvodi funkciju memorijskog teksta sa neizvesnim analogijama prema ljudskoj aktivnosti, pamćenja i prizivanja sećanja. Selekcija iz mnoštva događaja, selekcija kadriranja totaliteta prostora i vremena, selekcija redukcija punoće i složenosti događaja, selekcija poentiranja bitnog i nebitnog, pri čemu poentiranje označava i cenzure, odbacivanja, zaboravljanja, prenose i najvažnije potiskivanje. Potiskivanje ne znači nestajanje ili brisanje, već izmeštanje iz fokusa, iz centra pažnje, prihvaćenih sećanja. Potisnuto zato kao nekakva lukava zverka ili kao lukavo Freudovo nesvesno čeka, vreba ili nekontrolisano miruje, klizi i izbija u prvi plan kada ga najmanje očekujemo. Mora se napraviti razlika između individualnog i kolektivnog, to je kulturalnog sećanja. Individualno sećanje je sećanje pojedinca, sećanje jednog pojedinačnog tela, često samo njegovo i nedeljivo sa drugim sećanjima, mada nedeljivost jeste neka vrsta privida, pošto postoji odnos otvoren, vidljiv, cenzurisan ili skriven sa kulturalnom memorijom, onom koju deli, održava i sprovodi jedna zajednica zajedničkim ritualizovanim pričama, javnim mnjenjem, kanonizovanim vizuelnim reprezentacijama, načinima reprezentovanja sećanja ili upotrebom sećanja u različitim identitetskim i svakako ideološkim subjektivizacijama, to je ja, i transindividualizacijama, to je ja koje se utapa u mi, vi, oni, one, ona, odnosno ja i drugi, druga, ili druge i drugi. Pri tome individualna i kulturalna memorija nije skup činjenica, ali ni potpuna i ostvarena fikcija, već je reč o remedijacijama slika i diskursa, diskursa i žargona, snimaka i mentalnih reprezentacija. Reč je o ritualizovanom pripovedanju, zasnovanom na vizuelnim, narativnim potencijalima, sažetim u fotografiji ili češće pokrenutim fotografijom za unutrašnji monolog, porodičnu ili plemensku seansu pripovedanja ili masovno medijsko objavljivanje, talk show. Imam stari, gotovo raspali album sa izuzetno očuvanim fotografijama jedne meni nepoznate porodice. Kupio sam ga u beogradskoj antikvarnici neposredno posle ratova 90. godina. Platio sam ga par stotina dinara. Neke od fotografija su datirane, neke su sa naznačenim inicijalima, neke su bez podataka, neke su fotografije beogradske, neke sa preokeanskog ili mediteranskog broda, neke su iz vrta ili parka, neke su sa proslava rođenja deteta, neke su sa ispraćaja, neke su sasvim privatne, neke su svečane i protokolarne, neke su pored automobila ili na jedrilici. Godine su između 1931. i 1939. godine. Neke fotografije su snimali beogradski profesionalni fotografi, na primer fotograf Svetozar Miljković iz Hartvigove 41. Neke su snimali parijski fotografi, neke su snimali njujorški i vašingtonski fotografi, neke su snimali sami članovi te velike i neobične porodice. Na jednoj fotografiji je Manhattan, gledan sa broda, na drugoj je lepa mlada žena u muškim pantalonama i sa crnom kravatom na jedrlici na nekom moru. Pretpostavljam da je Francuska rivijera. Na fotografijama su zapisi, najčešće na francuskom jeziku. Fotografija sa 5 žena i 2 muškarca snimljene na terasi Doge Hotela u Vašingtonu, snimak sa Nijagarinih vodopada u državi Njujork, serija fotografija teniskog meča na palubi preokeanskog broda, fotografija sa psom, žena sa kamilom u pustinji, Tizi u Maroku, fotografije sa skijanja, grupa žena i muškaraca u Veneciji, fotografija verenika, muškarac u civilu i muškarac u uniformi francuskog oficira, jesen 1935. godine. Fotografije sa plaže u Kasisu, datirano 4. septembar 1937. godine. Žena i devojčica u parku na klupi, piše Belgrade, oktober 1938. Brodovi, baštenske stolice, ligištuli, automobili, bicikli, skijaška oprema, dečija kolica, venčanice. Fotografija snimljena u jednom dvorištu u Nebojšinoj ulici. Uniformisani ljudi, verovatno stadion u Beogradu, beskrajno prelistavanje, vraćanje na fotografije i kratke zapise, često na francuskom, ponekad na srpskom, a engleske reči su pisane na francuski način. Sve fragmentarno, bez referenci. Pitao sam antikvara gde je našao album, ne sjeća se. Zatim da bi mi se rešio, kaže da je kupio od Roma koji preturaju kontejnere. Na jednoj fotografiji grupa ljudi sa teleskopima u nekom vrtu, kratak napis eklipsa sunca, datum nečitak, dan je 31. Mesec ne mogu da pročitam, godina 1932. Ne znam ništa o ovim fotografijama, ne znam o ljudima sa ovih fotografija. Mogu se osloniti samo na gledanje fotografija, mogu da fokusiram pogled i da pogledom upijam živote ljudi iz drugog vremena, iz različitih prostora. Ne imam imena i prezimena, ne znam njihove identitete, ne znam sve lokacije ili barem bitne lokacije njihovih života, putovanja, povrataka i odlazaka. Ne znam intrige. Ne mogu da zamislim njihove glasove kada šapuću, govore normalno, urlaju, maze se, prete ili mole, odnosno prepričavaju priče sa svojih putovanja u porodičnom, prijateljskom ili javnom kontekstu. Ne postoje porodice bez intriga, tajnih i javnih priča. Mogu da pretpostavim njihove intrige, da postavim klasne i rodne klišeje, paterne, da pratim te klišeje i paterne u nekom vremenu i prostoru. Ipak, nešto me privlači na ovim fotografijama, ne samo znatiželja, već i fascinacija samom fotografijom, čije su mi reference nepoznate. U jednom trenutku sam iskonstruisao priču o jevrejsko-francusko-srpskoj porodici koja će nestati za vreme Drugog svetskog rata. U drugom momentu sam izveo priču o diplomatama iz različitih država i njihovim ljubavnim, bračnim i rođačkim internacionalnim vezama. Privatni odnosi između Francuske, Srbije, Maroka ili Sjedinjenih Američkih Država. Ali moguća je i priča o studentkinji i studentu koji u Parizu ulaze u francusku porodicu ili obratno o francuskom oficiru na službi u Srbiji. Moguće su sasvim različite alternativne interpretacije. Nije reč o iskazima tipa ili, već tipa i, te, kao i. Ovde me hvata u zamku sličnost između logike sna i logike sećanja, prema logici čulnog predočavanja. Njihovi životi, pojedine izabrane situacije, od turističkih putovanja, susreta u javnom prostoru, poslovnih putovanja, privatnih poseta, porodičnih putovanja, svakodnevnih situacija, parada, zabava, sportskih nadmetanja, svečanosti, uživanja u sigurnom životu, rituala ili tuge, padaju u zaborav. Jedini način da se izvuku iz zaborava su ponovo na prelistavanje albuma i gledanje ovih fotografija. Ove fotografije ne liče na fotografije mojih predaka, na fotografije majčine ili očeve porodice. Ne liče ni na fotografije porodice moje supruge. Upravo iza mene se nalaze Dubravkina porodična fotografija snimljena u Veneciji gde se nalazi njen deda, njen otac, stričevi, baka. Porodična ili lična sećanja se dekodiraju u fotografijama do minimuma smisla, nultog stupnja pričanja priče. Taj minimum jeste to od sećanja. Da li to od sećanja ili fotografije pripisujem izgubljenim ne mestima sećanja? Sećanja nemaju mesto. Ona spadaju u režim zamišljanja, fantaziranja. Fotografija može biti povod za zamišljanje. Kao da sam došao do samih sećanja bez potpore u metanarativu, biografiji, ispovesti ili propovedanju porodičnih mitova. Fotografije su baš te fotografije koje prikazuju detalje iz života nepoznate porodice, redukcije složenosti i punoće oblika života na trenutnu belešku kamerom, na trenutni snimak. Redukcija složenosti podsjeća na redukciju svesti. Nekada, kad sam se zanimao za budizam, pokušavao sam u svesti da redukujem mnoštvenost na prazninu. Sada uvodim moju priču u nepoznatu priču porodice sa fotografije u albumu. Pokušavam da zaustavim subjektivizaciju. Da li? Kao da je reč, Husserlovski rečeno, o redukciji svesti na poslednji trag nečije druge ili spoljašnje svesti do fotografskog upisa dokumenta. Fascinira me nemoć dokumenta da rekonstruiše sećanja. Dokument nečije svesti, dokument trenutnih refleksija, uspostavljenih odnosa, kulturalnih klišeja, opstoji samo kao fotografski snimak. Savršen profesionalni snimak koji će trajati duže od njihovih tela, njihove samesvesti, njihove izgradnje kule od smisla njihovog društva. Bez ovih fotografija kao da nisu postojali, mada u fotografijama prepoznajemo njihov klasni položaj, građansku poziciju, kosmopolitski pogled, društvene veze, ljubavi i pažnje, moć da individualna moć individualnih nadmetanja. Fotografije omogućavaju da se rekonstruiše mapa njihovih transindividualnosti, mada mesto ličnih imena koristim nadimke kojim dajem ili apstraktne oznake slovima i brojevima x, y, m, n, t, w, z, u, 1, a, b, m, r, 5, 6 i slično. Ali nema onog ko, gde i šta, nema. Pronalazim datiranja ispod fotografija u albumu. Postoje odgovori na pitanje kada, mada drugih odgovora nema. Sećanja imaju svoju logiku smisla koju fotografija proizvodi na mestu odsutnih života. Slično mi se dešava kad pokušavam da rekonstruišem u mislima traumatične trenutke mog života. Konflikte sa drugom decom, strah od psa, aroganciju prema deci političara, nervozu na ispitima, boravak u bolnici, čuvanje straže za vreme vojnog roka, rad u rudniku. Slike su nejasne, imena pojedinih ljudi zaboravljam, slično kao kada gledam ove fotografije nepoznatog porekla. Nije reč o padu u zaboravu, već o opstojanju slikom kojom se individualna i kolektivna pojavnost života preobražava u fotografsko memorisanje, koje čeka na interpretaciju, nastaviti, going on. Fotografija čuva situaciju izvan bića, izvan onog jeste. Kada bih bio uplašen prazninom u odnosu na njihova moja sećanja, citirao bih Deleza iz logike smisla. Struktura ne može postojati bez nizova, piše Delez, bez odnosa između elemenata, bez singularnih točaka koje odgovaraju tim odnosima. Ono ponajpre ne može postojati bez praznog mesta, zahvaljujući kojem sve funkcionira. Prazno mesto pri svakom gledanju fotografija, prazno mesto naslućujem. Pokušavam da redukujem znatiželju, vojerizam, potrebu da sve razjasnim i predočim do najsitnijih detalja. Pokušavam da fotografije povežem u strukturalni odnos hronologije, sličnih telesnih koreografija, gestova, da otkrijem stvarne ili potencijalne te fikcionalne odnose između figura. Sve se to odigrava oko praznine, oko mog neznanja o tome šta vidim i identifikujem. Pokušavam da gledam figure unutar kompozicije, da prepričam prostorne aranžmane, da identifikujem i objasnim društvenu koreografiju i da kao behavioralista izvodim zaključke o unutrašnjem životu ljudi na osnovu izgleda njihovog ponašanja u jednom izgubljenom svetu, ali ipak snimljenom svetu, fotografisanom svetu. To je slično mojoj autoanalizi, preispitivanju, introspekciji, u pokušaju da prizovem, identifikujem, interpretiram sopstvena sećanja na daleke i ne tako daleke događaje sa ljudima i bez ljudi.